Куча штрафива. Шта? Чека. Ko je tvoje malo pivo? Marina Maza. Češ grožđa? Češ grožđa? Češ kikiriki? Čekaj. Oću. Šta? Gladno je. Ima li kikiriki? A? Zovim da tako. Ujko došao? Da. Nije. Ajde da jedi. Svoje jabke. A? Šta? Eto malo smo te doli. A? Da, pa malo bilo, ne boj se. Ne boj se. Šta si se, šta si se poplašio? Šta si se poplašio, šta je? Se uženio. Nisam. Ne boj se. Da. Ajde u kuću. Pleši. Pleši, ajde. Pleši. Nemoj, bile malo. Da. No, malo, bile. Da. Šta? Ja ti došao. Ko? Mate, da ću jest. Ko će jest? Mate, da ti potine. Mate, da ću da. Nije to pisao. Čekaj. Čekaj da se oladi. Oladi. Šta Mara pije? Je li Hugo? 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 Šta? Nije Ante došao. Ko? Šest. Šest. Sedam. Osam. Sedam. Devet. Dva. Hugo, šta Mara pije? Je li Hugo? Šta Mara pije? Pa šta ću čekat? Šta Mara? Je li? Ne puše. Čeka. Ne, neću čekat. Da se oladi. Da se oladi. Oladi, pa oladi se. Aha. Ruže. Ruže? Je ladno. Nije ladno. Je vruće. Je li vruće? A ko se poplašio? Šta Mara Hugo? Šta Mara pije? Je li Hugo? A Mara Adina. Mara pije Lipex. Ko? Mara. Aj malo pije. Pa šta je mala maza? Je. Maza mala. Ne boj se. Ne boj se. Ne boj se. Šopke. Oću. Oću jabuku, ajde daj mi jabuku. Kikiriki, kikiriki. Može, pa pitao sam te kikiriki pa mi ne daš. Šta imaš, jes? Pa nemam. Može vore i jabuke. Može. Ti ti napi vode? Može. Ne boj se. Ne boj se. Nemoj to. Nemoj to. Fuj, fuj, ne valja. Fuj. Fuj, ne valja to. Ne, Hugo, ne. Hugo će to. Neće to Hugo. Ne valja to. Ne valja. Nemo se. Ne valja. Ne valja grist. Hugo, ićeš u kuću. Ajde. Jesi zločas? Je zločas. Jesi gladan? Nisam gladan. Hugo! Ne valja.
Non mi piglio l'arco. Non mi piglio il palo. L'arco piglio il palo. Maieli. Pa smo rekli da ne valja. Nemoj grizi. To ne valja. Što si bacio? Šta si bacio doli? Jesi bacio doli šta? Sve? Šta? Ma šta? Nisi pao. Da ćemo i spavati. Amo spavati. Spavat ćemo, mogu spavati. Da. Ma šta? Pa ne bojim. Pa ne bojim se. Ti moj mala maza. Ti si moja mala maza. Ma mala maza. Ma ti si moja mala maza. Ne, Hugo. Hugo će. Ne valja to. Ne valja to. Fuj. Fuj, ne valja to. Nemoj to. Šta? Ma ne valja to, Hugo. Nemoj grist. Ne, fuj. Fuj. Vidi ga, amo ća. Amo u kuću. Nisi ogladnio. Nisi ogladnio, nego si zločest. Ma ajde, amo u kuću. Šta si patila? Je li Hugo zločest? A? Je, Hugo je zločest. Evo ti to. Vi ćeš fuj, a ne valja to. Tako da ne valja. A? Šta? Osjećam glada. Ko je gladan? Ovo je mala. Ma šta je? Amoća, ajde. Doći. Neću doći. Pa nemoj to, pa to diraš. Ti si skroz poludio. Poludio si. Šta si poludio? Šta si poludio? Ne radi. Nije otišao raditi. Neću doći. Nemoj pristiti. Šta? Naravno. Ugota tur. Mašta, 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 mašta. Fuj. Fuj, fuj, fuj. Šta je bilo? A ko? Ma šta ko? Mala maza. Jesi, ti si mala maza. Mala, mala. Ajde, ajde, Bog. Hugo. Hugo moj. Hugo moj. Šta je? Mazit se hoćeš, a? Mali glupan. Ne boj se. Ma šta ne boj se, ma šta? Ma šta? Ne boj se, pao. Ko je pao? Da. A? Tebi su glavno moje. Ko? Ma ko? Ma ti za to. Ma šta? Ma šta je? Ne da se uvijedim. Gdje je ruže? Ruže. Dođi brzo. Brzo, brzo. Dođi. Dobar curu. Hoću, dobar ću ti curu. Alo, alo. Dobar dan. Mara, pijem Lipex. Je li pijem Mara Lipex? Lipex. Dobro. Da, pijem Lipex.
Aha. Alo, je li došlo? Ko? Da. Šta? A ko? A ko? Radi ti prljavko. Radi na mala baza. Je li? A ko? Ljubo moje. Šta? Hoće se vratiti. Hoće, vratit će se. Doće nam, brzo će doći. Ti budi dobar. Čekaj. Neću čekati. Ću uladiti. Ma nema se šta uladiti. Drugo. Vruće. Druga ti para. Nema para. Neću šta. Aj Bog. Aj Hugo. Drugo.